Stajanje za crnim stolom nikad napetije. U Beloj kući otpočeta je još jedna debata. Današnja tema je da li je važnije biti iskren prijatelj ili sačuvati prijateljstvo, da li biste rekli prijatelju za prevaru ili ne. Učesnici elite podeljeni su u dve grupe. Prva grupa zastupa iskrenost, a kapiteni iste su Milena Kačavenda, Anđelo Ranković, Stanislav Krofak, Nenad Aleksić Ša, a suprotno Milica Matora Munjez Maja, moderator Marko Đedović. Izlaganje Maja Marinković kao i uvijek podiglo je crni sto na nogi, a najviše pažnje je izazvala reakcija Janjuša koji je nasrnuo na Maju. Ja ću se bazirati na reality prijateljstva, nisam za reality prijateljstva, zavisi da li se družiti s koristi, da li što je prva tema ili ste primorani pod ovim okolnostima. Mislim da ljudi toliko gledaju korist, kroz niz godina se to promenjalo, kako mi možemo da verujemo? Jeste mi, ona me izdala, mi smo bile drugarice, rekla je Maja. Da li bi rekla svom prijatelju, prevarila te žena, muž, pitao je Đedović. Zavisi, neki ljudi su u stanju da vide da ih neko pravi budalama, da ih neko magarče, oni će opet preći preko toga i ti treći ćeš ispasti grbav, rekla je Maja. Kakvi su bili prijatelji? Ivan je neko ko je reality učesnik, ima pravo da komentariše sve, mislim da je više nego korektan prema njemu. Marinković bio i on prema njemu, ali očigledno tebe, tvoje devojka Anali bacu vatru i hoće da te namagrče, rekla je Marinkovićeva. Ja baš si me matirala, rekla je Anali. On prolazi pored nas i priča, bravo Majo, šta to nije provokacija, rekao je Janjuš. Ma nabijem vas na ku, ja sa vama sukob. Nemoj da ti objasnim sada, da se nisi udala za njega, niko ne bi htio da te oženi, rekao Janjuš Ivanu i njegovoj supruzi. Ti si počeo da tripuješ, da ti se ljudi obraćaju, a ti, Anali, si toliko kvarna, žena može da ti uništi drugarstvo, ja ne prepoznajem ovog čoveka Janjuša. Da meni žena sada dođe da mi kaže da mi je Uroš dobacio i da ja napadnem Uroša, skočio je Ivan. Beži pre Seljanko, vrati se tamo odakle si došla, rekao je Janjuš. Pre neki dan si rekao, samo čekam ovo, Lakić. Istrešio se na nama, devojka te iznervirala, odbrusila mu je Jelena, zato što je na kraju i napao, skočio na Maju, kako god želite.